Članovi karate kluba Musashi postigli su izvanredne rezultate na svetskom prvenstvu koje je održano u Beogradu od 4. do 6. decembra. Osvojene su 4 medalje, 2 srebrne, Jovana Radovanović u katama pojedinačno i kata tim, i 2 bronzane, Iva Petrović u borbama i Tatjana Nedeljković u katama pojedinačno. Prve utiske sa svetskog prvenstva prošlog utorka preneo nam je Ivan Radovanović, predsednik i prvi trener u karate klubu Musashi. To je najveći turnir gde smo učestvali, znači svetsko prvenstvo, Fudokan Saveza Srbije. Bilo je 42 zemlje, znači bilo je negde, ne znam, 3-4 hiljade takmičara. Bukvalno je to za naše takmičare prvi takav događaj gde su imali konkurenciju 50-50-59 u jednoj kategoriji, to je bilo strašno. Znači imali su po 8 prolaza, malo pobede u 8 kruga da bi došli do finala, polufinala, znači stvarno je bilo strašno. Takmičenje je trajalo od petka do nedelje, 3 dana u hali sportova na Novom Beogradu. Kako je to ovako vizuelno izgledalo kad se pogleda sa strane? Pa to je bilo strašno, toliko ljudi na jednom mestu, hala sportova nije mala, ali je tad izgledala stvarno mala. Znači mi smo bukvalno 3 dana smo od 9 ujutru do 9 uveče smo sedeli na tatamiju, tu jeli, tu pili, znači to nam je bio život 3 dana na tatamiju. U hotelu samo noćili i inače sve ostalo vreme smo proveli na tatamiju. Nije bilo šanse da niko ode van hale. E sad, da dođemo do onoga za ovu priču najvažnijeg. Predstavi nam ekipu koja je predstavljala Knjaževac, odnosno naš karate klub Musashi, koja je tamo učestvovao i ono što je još važnije od toga, ko je kakve rezultate postigao. Veliki uspeh je zabeležen. Pa ovako, u istoriji karate u Knjaževcu, a i u istoriji karate u Temačkom regionu, još niko nije doneo neku veću, to jest neku bolji plasman. Naš takmičar, znači imamo 3 druga mesta, u stvari to je kata tim, to je oni se računaju kao jedno drugo mesto, pošto su ekipno učestvovali, i jedno drugo mesto pojedinačno, jedno treće mesto pojedinačno, i četvrto mesto, to je bilo onako baš možda i najteži meč, četvrto mesto u 55. kategoriji, to je bilo strašno. Znači, deca koja su učestvala, to su Janko Nikolić, Veljko Nikolić, Mihajlo Ristić, Jovana Radovanović, Sara Radovanović, Nedeljković, Tatjana, Sladjana Nedeljković i Ivo Petrović iz Zaječara. To su takmičari koje su učestvovali, znači na ovom turniru. Znači ja sam, pošto Iva bila sa svojim ocem, pa je bilo dvojeno od nas u hotelu, kao da nije bila deo tima, tako se zezamo, pričamo, inače ono je svoje treće mesto u borbama, to ne smo se govorili. Da preciziramo još nešto, bili su predstavnici Knjaževačkog karate kluba Musashi, radi se o svetskom prvenstvu, da li je bilo i kojih još predstavnika države Srbije tamo? Pa bilo je tu... Šta su postigli? Srbije je dobila 60 zemlje dalje, što srebrnih, što zlatnih, što bronzanih. Nemam tačan podatak koje šta, koliko čega bilo tu. Znači, Rumuni su na prvom mestu, oni imaju 140-150 medalja. Rusi na drugom, a na trećem mestu Srbije, po ukupnom plasmanu na svjetskom prvenstvu. S tim što mi bismo vjerojatno imali bolji uspeh da nije bilo lošo, znači bila loša organizacija. Loša organizacija su u pogledu sudija. Kad su postavili sudije na bolište, to je bilo 8 bolišta, je bilo stvarno strašno. Deca ni znali bukvalno na kom bolištu rade, to je strašno bilo. Znači jedna gužva, katastrofalno. I da nije bilo 8, da po troje, znači petro sudije sude na bolištu. S tim što su uglavnom na svakom borilištu, skoro na svakom, bili po trojici iz Rumunije. I to je bilo, znači, od 5 sudija trojica vuku za Rumune i mi nismo imali nikakve šanse. Tako da smo i pored toga mi super prošli uopšte. I znači, naši takmičari, znači, prvi put su učestvovali za nacionalni tim Srbije, znači, za Fudokan Srbije. Ali da nije bilo Rumuna, mislim da bismo mnogo bolje prošli. Znači, mislim da nije bilo takav postavka sudija na tako jedno mesto. Tu imam prilike za Jovanu. Nije to što mi je čerka, nego stvarno je se namučila na takmičenju. Imali su 35 devojčice u konkurenciji, što iz Rumunije, iz Bugarske, iz Ukrajine, iz Nemačke, ne znam, stvarno bi se to, Afganistanci, Sirijici, znači strašno bilo, Brazilci. I došli su do finala. I ona i jedna Sara iz Beograda. I obično bude repasaž za treće mesto, znači od dvojice, znači dva deteta koje su došli u finalu, kad završen oni finale, za treće mesto repasažu se bore svi oni koji su izgubili od prvakinje. E, ovde nije bio taj slučaj. Znači, njih dve su došli do finala i onda je bila pauza od 4 sata. Pauza za sudije 2 sata, posto više niko se nije znao na kom je borilište. To je strašno bilo. Kad smo nahvatali koje je borilište da dalje, promjena se postavka sudije, sve okej,
I kažu Reposaš, čekajte, rekao, nije, kako Reposaš kad nemamo finalistkinja. A ne, kaže, idemo Reposaš, pa će da se bore, sve četiri opet za finale. Pa kako opet, znači, totalno nebuloza. Tako da su se onda dve Rumunke izborile za još ovaj prvo, drugo mesto, pa su onda njih četiri. Jovana, ta Sara iz Beograda i te dve iz Rumunije, borile se opet za finale, za prvo, drugi, treće mesto. Ja sam onda poludeo, da, to je rekao, sad će da ove Rumunke da izguraju napred, i onda će ove naše da, znači, nema šanse, ali i kada rekao sam Joni, rekao, slušaj, radiš, daš sve od sebe sad i neka puca kimono, šta god da bude, ali to mora da bude kako treba. Ono dete stvarno se ovaj, odadilo lepo i stvarno nisu imali šanse da povuku za Rumune. To je bilo, očigledno nisu mogli nijeko. Ovaj. I onda se tom sarom se borili, izgubili care i tako je dobilo drugo mesto i stvarno zasluženo drugo mesto. Ako za trenutak samo zanemarimo tu rumunski deo priče, kakva je inače bila konkurencija preko 40 zemalja celog sveta? Konkurencija je bila strašna. Znači i dečati gde se borili isto, to je bilo po 30, po 40, nima uvek to bude po 5, 6, 7, 10, bude maksimum 10 deta kod nas na turnirima, a ovo je bilo po 30, 40 deta, 55 deta u saradnoj kategoriji, to je bilo strašno. 55 deta, svi u istoj kategoriji, svi rade isto i to je bilo stvarno to. Ko je sad pobedio, rekao sam, ko je sad dobio u prva šest mesta, to su, ovi naši su glavno dobili, peto, šest, četvrta mesta, ova deca ostalo. Znači, bili bi 100% uplasno da nije bilo Rumuna, znači, garant 100%. S obzirom da je takmičenje svetskog ranga, koliko ste se dugo, ozbiljno i naporno pripremali da na ovakvom jednom prvenstvu učestvujete? Pa pripremali smo se 6 meseci, znači to je bilo svako na treningu, nismo ni znali će biti prvenstvo, svetsko prvenstvo u Beogradu, treba da bude u Ukrajini, ali zbog situacije tamo u Ukrajini, doktor Ilija Orga, znači inače tvorac Fudokan Saveza, on je to neko iz boksova da to bude u Beogradu, i pošto nismo planirali uopšte da budemo, čak nismo bili ni na budžetu, nismo imali ni plan, program za, u Sportskom savezu za finansiranje, pa smo onda sve to na mišićima, nešto davali roditelji, nešto ovaj, kad je bilo, kad su bili izborni turniri. Inače, sad je ovaj, opština Knjaževac Sport Savez izašao u susret, platili nam hotel, platili nam kotizaciju, to je bilo, znači, nisu bilo na tom neki mali novac, tako da su, znači, ispoštovali maksimalno i deca su, znači, vratila opštini Knjaževac su zasluženo, znači, to što su izradili, to je, opravdali su ta sredstva koje su dobili. Ono što je prilikom prvog razgovora propustio da pomene, Ivan nam je rekao na prijemu kod predsjednika opštine organizovanom u čast mladih karatista. Nisam pomenuo za još neke vezane stvari za turnir, nisam rekao za Svetlanu Đorović da je greškom naših sudije koji je čitao decu po borilištama i ovaj, pročitao cecu kao na četvrtoj poziciji, međutim kasno su upisali kao da je radila i izgubila. Što je bila, znači, ja sam vidio to odmah greška, dete nije radilo, pobunio se i ovaj, stavio se na poslednje pozicije. Sa te poslednje pozicije, Jovana je bila na pretposlednje poziciji, tako da su u finalu njih dve ušle i ovaj, Ceca izgubila, Svetlana izgubila. Da se to nije desilo, verovatno bi imali dva u finalu, dva, jedno srebrno, jedno, ovaj, ili prvo, drugo ili treće mesto bismo dobili. Znači, to je bila prva greška. I to je veliki peh bio sudije, naših sudija, nažalost. Malo smo skidali da Rumuniji, ali su nas i naši ovaj, na kraju malo zakačili. Nisam rekao za ovaj, vrlo zanimljiv podatak za Tatjanu Nedeljković i Slađanu Nedeljković. Njih dve, znači sestre su ovaj, i odale turnir ekstra, od nekih Rumunki izgubile i u repasažu za treće mjesto se borile, pobeđivale su sve oko sebe i dok je došlo na kraju finale, u finale njih dve. Znači, meni je bilo zanimljivo, plaču i rade. Znači, to je bilo strašno. I onda je Slađan izgubila, Tatjana je pobedila sve na treće mesto. I ovaj, posle turnira opet ono, plač, ali je ovaj, i veselje. Tako da je to bilo onako zanimljiv podatak koji nisam pomenuo juče. I za Ivu Petrović isto nisam rekao, znači njoj je ovo prvi put da se takmiči u borbama na, ovaj, na svetskom prvenstvu. Nije puno radila borbe, spremali su jednako malo nešto, nisu imali puno vremena. On je imala zbog škole, imala povredu prsta na nozi i ovaj, je prošao ekstra u borbom, znači bila je najavljena na turniru u borbom, ali su svoje treće mesto po ovoj, isto su Rumuniji, znači zakidali na poene, ali je okej, dete dobro zadila. Tako da je to ono nešto što nisam pomenuo. Inače, ovi mladi članovi karate kluba, Janko Nikolić, Venko, Veljko Nikolić, Risić Mihajlo i Sara Radovanović, to sam bili najmlađi takmičari na svetskom prvenstvu, najmlađi takmičari u Savezu, znači koji su stupali Savez
Budokan Save Srbije. Prijem za karate reprezentativce predsjednik opštine Milan Đokić organizovao je prošle srede, 9. decembra. U centru pažnje, potpuno zasluženo, bile su osvajačice medalja. Ja sam Jovana Radovanović, nas tri smo redali karate tim, ovo je Tatjana Nedeljković i Slađana Nedeljković. Mi smo osvojili drugo mesto, to jest srebrnu medalju. Mi smo bili u konkurenciji sa 7 kata timova. Bili su iz Turske, Bosne, Rumunije, bio je još jedan srpski kata tim, oni su osvojili 3. mesto, Slovenija, bilo je dosta kata timova. Znači, postali smo vice šampioni sveta, mnogo smo ponosne, isplatio se trud, vežbali smo mjesec dana neprekidno, svaki dan po 2 do 2,5 sata. Bile su modrice na sve strane, poslije Kotine, ali dobro, sve to sad nebitno potpuno. I prezadovoljni smo stvarno, jer to je veliki uspjeh. Ja imam 18 godine, oni imaju po 16-17 godina. To je za nas nešto što se neki dožive tek sa 20 i nešto, a mi ovoliko mlade. Mi nismo mnogo baš različito mislili, znači uglavnom smo sve mislili da ćemo osvojiti tako neko prvo, drugo mjesto, zato što nada posljednja umire, hvala Bogu. I eto, isplatila se te i naše želje, su se ispunile, osvojila smo drugo mjesto, nije malo, kažem, znači moglo da bude zlato, ali eto, svaki sudija ima svoje mišljenje, svaki glas je njihov bitan za nas, tako da i ovo je više nego zadovoljno, znači zadovoljni smo, previše smo zadovoljni. Posle onog državnog prvenstva 2012. godine, kad smo postali državne prvakinje, ovo je veći uspjeh od toga, naravno, i bitniji. Oko 5-6 godina smo ovako zajedno i radimo zajedno kata tim, znači svako takmičenje, na svako takmičenje radimo kata tim i osvojimo uvek po neku medalju. Pa obično su zlatne medalje u pitanju, da. Međutim, dobro, kad su veća takmičenja kao što je svjetsko prvenstvo, opet to je isto ogroman uspjeh, drugi smo na svetu, znači prezadovoljni u svakom pogledu. Jedina predstavnica u borbama bila je Iva Petrović. Svetski šampionat završila je osvajanjem bronzane medalje. Utisci su i dobri, ima i loših zbog toga što su, dobri su naravno zbog medalje i zbog uspeha, ali loši su zbog toga što su nas malo pokrali, ali mislim ja sam navikla na to, ja se takmičim za reprezentaciju aktivno, znači od 2010. godine, ja tad sam prvi put dobila poziv od reprezentacije i od tada sam ja nekako u tom svetu i znam da od takmičenja do takmičenja te situacije su sve gore i gore, Rumuni su sve gore i gore. Nameštanja su sve gora i gora, ali i dobro, mislim, ako je neko stvarno dobar, on će za svoj plasman i za svoju medalju da se izbori do kraja sigurno. Tako. Ja sam bila i evropska prvakinja 2012. godine i 2011. godine sam bila isto 3. ali to je bilo neki tim nešto, ali to nije bila baš toliko bitna medalja za to vreme. Ali ova sada, to je moja prva borba na svjetskom prvenstvu, prvi put sam se borila, nisam znala, bilo je ili ću ja nju, ili će ona mene, kako god. Neko će da se vrati kući, modar, ispala je to ona, nisam ja, hvala Bogu. Ali eto, ja sam se spremala mjesec dana zbog toga što sam ja imala ozbiljnu povredu prsta, meni je pukla hrskavica na prstu na nozi i onda zbog toga sam ja imala samo tih mjesec dana da se spremim od kad su mi doktori dozvolili da se vratim na trening. Ja sam ovako održavala kondiciju koliko sam mogla, ali to nije bilo nešto preterano mnogo i onda jedva sam čekala kad su mi dozvolili da se vratim i od kad sam se vratila nijedan trening nisam propustila, imala sam i vikend pripreme, imala sam dve, jedna je bila u Lepenskom viru, druga je bila na Rudniku. I tamo smo trenirali sa trenerima reprezentacije, oni su nas tamo učili, neke cake, ovo, ono. I tako, uglavnom sve je prošlo kako je trebalo, još bolje, ništa nisam očekivala. Mene su pitali svi šta očekuješ, ja sam pričala ništa, zato što bar zbog te povrede nisam znala, nisam u stvari ni znala, ja sam samo sebe iznenadila i oduševila, bukvalno zbog te borbe i zbog te treće medalje, a i sve oko sebe, tatu, mamu, prijatelje, sve, stvarno niko baš nije očekivao to od mene. Zbog, eto, kažem, te male, kratke pripreme od mjesec i pol dana. Kaži mi, interesantna je činjenica, ti si iz Zaječara, a treniraš, takmičiš se za Knjaževački klub. Kako je došlo do toga? Da, pa znate kako, ja treniram karate od prvog razreda osnovne škole. Znači, do tamo nekog 3., 4., eventualno možda i 5. sam trenirala u Zaječaru. Međutim, klub je počeo da se raspada, sva djeca su napustila klub zato što to više nije bilo to. Mene su trenirali deca koji imaju brown pojas, a ja imam plavi. Mislim što on ne može da nauči ništa. Trener nije obraćao pažnju na nas, njemu su bile u glavi samo pare, samo
ta takmičenja, samo da se što više takmičimo, a ništa ne radimo. Kako sam prešla u Knjaževac, tako sam dobila i poziv za reprezentaciju, tako sam otišla i na prvo svetsko, pa posle toga i evropsko, ponovo svetsko i uglavnom, bukvalno karijera mi je porasla, znači počela da ide uzlaznim putem i zbog toga mi je mnogo drago i ne planiram da se vraćam, jedino planiram da menjam klub samo kad budem otišla na fakultet, ali kad budem bila u svom rodnom gradu, kad se budem vraćala, sigurno ću doći da ih obiđem i tako. Kakvi su planovi za 2016? Za 2016. pa planovi su prvo, u stvari prvo su planovi za ovaj vikend bi trebalo da bude državno prvenstvo, što nam predstoji. I trebamo, to je tek, nismo još uvijek sigurni da li idemo, ali za 2016. godinu to nam je evropsko prvenstvo koje sigurno neće biti u Srbiji, bit će negde sa strane. 2013. je bilo u Italiji, sada prošle godine ne znam tačno gde je bilo, ali znači to je evropsko prvenstvo, svetsko će biti 2017. jer se svetsko održava na dve godine, evropsko je svake godine. Učešće na svetskom prvenstvu bilo je veliko iskustvo i za mlade članove Knjaževačkog kluba. Ja sam Sara Radovanović, na takmičenju osvojila sam 4. mesto. Ja sam Đorđević Svetlana, također sam 4. mesto. Iskreno, bilo je teško, ja sam ispala na početku, pa smo posle bili u repasaž i tu je baš bilo naporno jer sam dala maksimalno. Ja sebe nisam nikada videla, sam tako neka i na treningu i na bilo kojem takmičenju, ali dobro, sve, ipak se sve isplati, trud. Pa bili smo puno, bilo je teško da dođemo do 4. mesta, bili su, u mojoj konkurenciji bili su 55, od kojih pola nisu ni došli. Bilo je teško i toliko jako i nikad nisam radila na treningu, a i poslušala sam šta su mi rekle pre nego što sam se takmičila i uradila sam i prolazila sam. I onda sam na kraju ispala. Ja sam Janko Nikolić i imam 9 godina. Ja sam Veljko Nikolić i imam 6 godina. Ja sam Mihajlo Ristić i imam 11 godina. Ajde da nam ispričate kako je bilo na takmičenju u Beogradu. Na takmičenju u Beogradu smo se trudili najviše što smo mogli da postignemo što veći rezultat. Trudila smo se da pobedimo, ali nismo mogli. Tako da smo 6. mesto. Koliko imaš godina? 6. I koliko dugo treniraš karate? 2 godine. A zašto baš karate? Pa, ne znam. A na takmičenju u Beogradu je bilo super. Trudili smo se najviše što smo mogli i ja sam zadovoljen što sam došao do ovde. Prijemu u Skupštini opštine prisustvovali su i pojedini roditelji. Otac Ive Petrović ponosan je zbog rezultata i apeluje da se ovim mladim sportistima maksimalno pomogne. Želim da čestitam pre svega još jednom ovim divnim takmičarima, divnim devojkama na uspehu, na trudu. Mnogo truda, mnogo znoja je proliveno da bi se došlo do ovoga. Stvarno su bile divne. Mislim, ja sam bio u žiži tamo dešavanja, znam šta se sve dešavalo i mogu da vam kažem da i ovo srebro sija kao i zlato, da su bile fantastične. Ja sam, da kažem, oduševljen, 5 godina sam u tom fudokanu sa svojom ćerom, znam kakva su dešavanja, znam koliko treba da se radi da bi se dostiglo da bi se dostiglo taj nivo, da bi se uzelo ove medalje, znači srebrna medalja na svetskom prvenstvu, uopšte nije mala stvar, jedan veliki, veliki uspeh za samu tu decu, za klub, za ovaj grad. Ja moram da kažem da mi dolazimo iz Zaječara, da putujemo 3 puta nedeljno da bi trenirali ovde, znači da klub vredi, da treneri, da atmosfera, da je sve okej. A što se tiče obraćanja ovde, pa moram da kažem, evo, ja sam još jednom apelom, evo, putem medija i sa gospodinom predsednikom smo razgovarali sada da se iznađu mogućnosti da se u sportskom savezu, u preraspodeli nekom tom budžetu, da se odvoje malo veće sredstva, da bi ova deca imala bolje uslove za rad, da bi se malo kupila neka oprema, da bi posjećivali što više tih seminara, jednostavno da se sve te
sva ta deca iz reprezentacije druže, znači oni samo što su postigle da su one su reprezentativke Fudokan Federacije, znači predstavljaju zemlju Srbiju, jel? I moram da kažem, apelujem na sve, znači na sve strukture, da se pomogne klubu, da se kupi oprema, da se iznađe mogućnosti, da se eto ti troškovi putovanja na klubskim turnirima, na evropskom prvenstvu, dogodinu se čeka evropsko prvenstvo, još uvijek ne znamo gde će biti, ali mislim da ova deca sada i ova ekipa koja trenutno postoji u klubu, da mogu još veći uspeh da naprave, samo ako bude malo više razumevanja od strane lokalne samouprave i drugih organa, da pomognu da ta deca odu, jer troškovi su stvarno veliki, roditelji maksimalno učestvuju koliko god mogu, ali mislim da, kažem, apelujem na gradonačelnika, oni su stvarno sad sve isfinansirali, izašli su u susret, znači to sam čuo od trenera kluba, ja se puno zahvaljujem u svoje ime, u ime svog deteta i nadam se da će ta saradnja nadalje biti još bolja. Predsednik opštine Milan Đokić čestitao je mladim karatistima na više nego uspešnom nastupu na svetskom prvenstvu. Obećao je pomoć lokalne samouprave za sve predstojeće akcije, a prva naredna prilika za to je učešće na evropskom prvenstvu u karateu naredne godine. Izborna skupština Fudbalskog saveza opštine Knjaževac održana je u četvrtak 10. decembra. Iako je prethodnom rukovodstvu mandat istica u aprilu naredne godine, zbog izbora raspisanih u fudbalskoj organizaciji Srbije na svim nivoima, skupština je održana par meseci pre predviđenog roka. Izveštaj o radu u prethodnom periodu podneo je dosadašnji predsednik Dragan Ranđelović, a zatim se pristupilo glasanju. Za čelno mesto u knjaževačkom fudbalu kandidature su podneli Marko Stojanović i Gradimir Živković. Glasalo se javno, pa je rezultatom 11:8 za novog predsednika opštinskog fudbalskog saveza izabran Marko Stojanović. Želim da se zahvalim i celoj skupštini na mom izboru koji su me izglasali. Naši ciljevi će biti da se sredi infrastruktura svih klubova što u gradu, što po selima, da klubovi koji su okruženi u ligi, u zoni, u srpskoj ligi, da ostane tu gde su i ako bude bilo mogućnosti da napravi korak napred. Onda želimo da oformimo opštinsku ligu koja ne postoji već više od godinu dana, da imamo te klubove, desetak klubova u opštinskoj ligi i da omosovimo sport. Koliko je u svemu tome važna uloga predsednika opštinskog fudbalskog saveza? Imali smo prilike večeras na ovom skupu da steknem utisak da je cela knjaževačka fudbalska organizacija tako reći podeljena u dva tabora. Pa nažalost jeste tako. Ja nisam bio u tome, bio sam predsednik Timočajna preprošle godine. Ne znam zbog čega je takva struja, ali ćemo se potruditi da ne bude u buduće tako. Da li Timočanin ima neko posebno mesto uz uvažavanje svih ostalih klubova i u vašem radu kao predsednika Saveza? Pa naravno da ima. I mora da ima Timočanin gradski klub, prvi klub u opštini. Treba da bude makar u Srpskoj ligi, a svi ostali klubovi da budu potpora Timočanin, da ga prate u svemu. Koliko ćete pažnje posvetiti radu mlađih kategorija? To je najbitnije, to je budućnost sporta, da se deca bave sportom, a ne da idu s trampoticom. To će biti naš osnovni cilj, mislim, jedan od ciljeva će biti da se omladina što više bavi sportom. Na skupštini je izabran i novi izvršni i nadzorni odbor. Izborni proces u fudbalskoj organizaciji nastavlja se u januaru, kada će biti održani izbori na nivou okružnog fudbalskog saveza Zaječarskog okruga. Košarkaški šampionat regionalne lige Istok nastavljen je utakmicama 11. kola. Potpuno neočekivano, na gostovanju u Kuršumliji, košarkaši Knjaževca doživeli su drugi poraz u sezoni. Domaća ekipa savladala je knjaževačke predstavnike rezultatom 80:67. Sticajem okolnosti, ovaj poraz nije uticao na plasman Knjaževčana, s obzirom da su minulog vikenda poraženi i košarkaši Sokobanje, tako da sada na vrhu ekipa Knjaževca ima 9 pobjeda i 2 poraza, a najbliži pratioci sa učinkom 8-3 su OKK Junior, Kuršumlija i Sokobanja. Prilika za povratak na pobednički kolosek je naredno, pretposlednje kolo u prvom delu sezone. Košarkaši Knjaževca sledećeg vikenda igraće na svom terenu sa Jastrepcem iz Aleksinca, ubedljivo najslabijom ekipom u ligi, jedinim timom koji do sada nije ostvario ni jednu pobedu. Prvi deo šampionata knjaževački košarkaši završavaju 7 dana kasnije
utakmicom protiv Vrknja u Boljevcu. Jesenji deo prvenstva regionalne futsal lige polako ulazi u završnicu. Minulog vikenda klubovi su igrali mečeve pretposlednjeg osmog kola. Ekipa Gurgusovca je u seriji od tri uzastopne utakmice sa rivalima iz Niša. Pošto su poraženi u gostima od Akademca, a zatim i na svom terenu od Ekonomista, Knjaževčani su slično prošli i ove subote kada su Hali Kaplar igrali protiv Put Inženjeringa. Gosti su osvojili bodove, mada je konačni rezultat, za razliku od nekih prethodnih, ovoga puta bio, uslovno rečeno, podnošljiv. Ekipa iz Niša pobedila je Gurgusovac sa 6:3. Naša ekipa u konkurenciji 10 klubova ostala je na 8. mestu na tabeli sa 6 osvojenih bodova, a priliku da popravi plasman imaće u poslednjem kolu jesenjeg dela kada gostuje u Babušnici protiv pretposlednje ekipe na tabeli.